Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moju novu epizodu Minecraft preživljavanja i tamo smo ostali prošli put. Ja sam do ovdje došao, kao što vidite sad ću srušim drvo, noć je pa tako da treba malo se više paziti mobova, ali to nema veze. To ovdje jeste, evo ga. Au. 2 srca, ja moram malo da jedem. Našao sam neki... Može bilo šta da mu... Fuck. Da, to nije bilo pa... dođi. To mi treba. Eto. Opa, ja sam imam i hleb. Okej, neću srušiti to drvo. Go. I danas ćemo da istražimo još malo da idemo, ne? Tako. Šti. Tako. Dobro je, pa ćemo sad... Ok, to nije bila pametna opcija. Veliki cave, ali... I da, ja sam malo bio istraživo negdje, kuda je neki player umro ovdje. Kako ću sad se popnem gore. Ok, ne smije da nas vidi oni mobovi. Opa. Idemo ovo. Ovo je stvarno bilo baš opasno. Čač je bio kabel sam šta ga štidim. Malo ja sam našao irona, to je super. Iskopat ću. I da ovo preživljavanje će da bude, mislim, najbolje preživljavanje. Mislim, nema više irona. Šta je to? To napokon će sada dan, neće imati više mobova. Ako sada naći jednog. 17. Ja moram malo se healim. I dobro li imam dosta breda. I da, u prošloj epizodi je baš bio super onaj village. I nećemo u džunglu. U stvari, možda treba da odamo. Neću opet u ove planine. Teško mi da se penjem ovdje. Ako neki Tarzan. Vidim je. Tarzan sam. Kako je ovo dobro. To i mogu. Ne mogu. Sad kao mogu. Ok, malo založio par ovako ovdje u preživljavanjima. A možda kad završim ovo preživljavanje možda mi sljedeće bude hardcore mod. Može like i subscribe ako hoćete na zadnjoj epizodi ovoga, ako hoćete da vidite. Ja mislim da neće dobro. Ok. Ovdje mnogo lakše se kreće, to je super. Sam imao veliko kokošaka. Ići da jedem njihovo meso. Da izgubim još helta. Mislim stvarno. Okej.
Imam bed. Nema mi bed. Hoću li presnem da primam fall damage ili šta? Okej. Da ne moram više toliko da si pentiram, zato što to je ovako dobro. Je stvarno mnogo dobar teren. Previše mi se sviđa teren. Savana, tu najčešće dobijem village. Znači možda nađemo neki village, a možda nađemo i na desert. Ako nađemo na desert, onda idemo u Desert Temple. Možda tamo nađe neki Armor Trim. A Minecraft šta misliš da li će ja ovdje sa penjem? Da. Zato ću morati ovdje se penjem. Da li možda gore nađe nešto dobro? Dobro, ne gore, nego kad pogledam malo. Wow. Opa. Idemo, wapa. Da. To zvučalo malo čudno, ali... ovdje sam se preže popeo, nego tamo. U pećinu mi ne pada na pamet vidim, pošto nemam ni malo armora. A imam 54 irona. Svaka meni čast. Onaj village je bio mnogo dobar. Ali bilo bi još bolje da bi imao diamonde. To bi bilo najbrže nalaženje dijamanta koliko već sekundi. Što se spunaju mobovi? Thunderstorm. Njih ovdje nema ništa. Tačno sam se našao. A gdje ćeš? Dobro bi. Opa. Okej. Besam ga. I da, mislim da će ovo inventory da bude možda još nekoliko epizoda, zato što trebam ja malo da se nalutam. Ovako kad se baš nalutam, onda tek. To je to. Idemo. Eto, rekao sam vam da je negdje village. Ja mirišem village. Ja sam veliki sam srećen na ovom situ. Aj si ti ladno došao da mi to smetaš. A sad ćeš i ti da mu se pridružiš, a? Pa si ja vamo. Da te poknem. Ovi mobovi su stvarno dosadni. I ovi fall damage. Napravite, nek moram da to napravi na 4 bloka, pa nek onda pričamo. Ajmo, paj. Jao. Da. Ljudi, kako je ovo dobro. Može. I da možda imaju ovdje Belnexnet. Yes sir. Okej. Koliko sam irona dobio? Ne sjećam se koliko sam zadnji put imao. Okej, nema veze. Ovdje ima chest. To mi reci. Mape? To bi mi tu trebalo.
i tu osjećam 100 eksa, ipak imam odličan eks. A pickaxe, ko zna kada će mi zatrebati. I da u meloni. Evo pa zamenit ću. Tako, tako. Može, može. To sam pokupio. Malo ću vita. Yes sir. Eto. Ovaj village mi je baš dobro doprinio. Ne, nema ništa. Ovdje si mogu da se nas nešto. To. Settle! Oh my god! Sad mogu da jašem nekog konja. Wow, kako je to dobro. Tamo vidim jednog skeletona i kad se ne plašim isto. Imam što imam lojto. Ok, evo ga, to je to. Tako. Sve sam lutao ovdje i sad idemo. Wow. Ne radi blok u Minecraftu. Ovo stvarno ne znam šta je to. Ljudi. Ovo stvarno... I ruin portal! Ovo je stvarno super avantura. Vidio sam ruin portal, možda vi niste vidjeli, ali eno ga ruin portal i onaj novi biome, oh my god, kako sam ja srećio. Ovo ne prisilj nikada. My god. To, čest, daj mi. Šta, ovdje mogu da zamenim. Da. Dobro, mogu da napravim iron. Ok, evo poslije ću ovdje i da vidimo koliko mogu da napravim. Samo jedan, slabo. My golden ingot ću dozim i mislim da samo mogu jedan da napravim. Jep. Au. Možda istražim onaj tamo biome. Nikad nisam bio tu. Mislim... Ne, meni su učinilo nešto sam vidio. Wow. Ovdje sam puno stvari imao. Da, ali ima baš puno ovih za pčele. Da. Nema nikde pčele, ali dobro. Da li samo da je drugačija boja, ne bi vode roze. Šta mislite jednom ljudi da pravimo rozu kuću? Mislim bi to baš bila dobra ideja. Definitivno. Eto, samo mi je taj jedan sad point koji treba. To je novo drvo pa super. Ljudi, ovo je predobro. Ne, koliko ja imam sreći ovdje, ne mogu da veram, dva. Ali meni je samo cilj da nađem taj jedan desert temple, da dobijem taj svoj prvi armor trim. I ovdje neki cave. Ima i dole lava, neću da skačem u nju zato što isto će da primim fall damage. I još pada noć, pa tako da... Silazim, Ja moram da požurim, da bar idem negdje, pošto će sada mrtvim dak. Što mrzim kad zalazi sunce ovako. Dobro, ovako mi mobovi ništa ne mogu.
a razmišljam kada craftam armor. Tamo nešto u daljini. I da, i u ovom biomu se ne ređe stvari villager. Koliko po mom osjećaju. Možda su dodali novog villagera koji je u ovom tu biomu. Vidite kako bi to bilo dobro. Ovo je stvarno malo komplikovano. A i šta se radi, moramo brzo da idemo prije nego što nas neki mobom ubije. Ovako nema nikakvih strašnih. Šta je ovo tu? Lava? Da, lava. Skeletončić. Puca me. Ali u stvari ne spomnaju se ovako mobovi. Baš ovdje. Ajde, pratite me, ajde, brži sam od vas. Maši me. Ne želim da se PvP-im sa njima, pošto ih baš ima puno. Da, tamo su dva creepera, nije bi ja baš dolazio. Šta je ovo, ja sam okružen samo mobovima. Da ne naleti možda na Witch. Oko mene. Moram da jedem. To je to. Za to avanturu. Da, može da dobijem Witch. Samo ću ja da provjerim koliko snimam. Ok, sad će dobijem ovog Witcha, pa mislim da i sutra ćemo morati da istražemo malo. Da je to. Jeste. Mi dala nešto. Creeperu. Skeleton. Nije me pogodio. Noob. Aha. I zombi. Ne, beži. Obožavam to da radim. To nije isti village. Mislim da jeste, iako jeste, to je dobra stvar. Da, jeste, to je onaj isti village. Ja mislim da ćemo to morati da stanemo. Dobro, pa sam naletao na taj village, spasio me. Ti sad villageri ulaze u kući. A šta je ovo? Ovdje nema nijena kuća s krevetom. Da, ovdje ima. Ne, to nije. Evo je i ova, mislim da je full protection. Uđi. To je to. Aj, baš ti ste kreveta. Haha. I da, ljudi, to bi bilo to od ove epizode. Nadam se da vam se svidjela. Ako jeste, ostavite like, subscribe, vi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!